Pa polako se bliži kraj građevinske sezone, ali se trudimo da uradimo što više, znači svaki dan do kraja godine će nama biti radniji, ukoliko to naravno vremenske prilike dozvole. Ovde smo krenuli juče da radimo u Dalmatinskoj ulici, ne bih upotrebio reč zamena vodovodne mreže, nego izgradnja. Znači u ovoj ulici naša vodovodna mreža prolazi kroz dvorišta i to stvara problema i nama i svim onima koji žive u ovoj ulici. Znači neke intervencije, kvarovi, prosto je nemoguće da otklonimo. Zato ćemo na javnoj površini, znači ovde u uličnom delu, da praktično napravimo novu vodovodnu mrežu. Očekujemo za nekih 10 do 15 dana da ovi radovi budu završeni, negde oko 600.000 vrednosti ovih radova. I eto, to je još jedna ulica koja će vratno biti sledeće godine asfaltirana, znači uređenje grada. Ova ulica jeste malo uvučena i nekom na neki način zabačena, ali je svega 200 metara od centra grada, pa svakako zaslužuje našu pažnju. A pre nekih 50-60 godina ljudima je bilo bitno da dobiju vodu. Apsolutno bez nekog plana se radilo, pa je onda komšija imao vodu, od komšije se dalje stavljao priključak, da će ovaj nasleđe od nekih pre 50-ak i više godina. Imamo, doduše ne mnogo, ali imamo još takve ulice u gradu i mi ćemo se truditi da apsolutno to uradimo onako kako propisi nalažu, znači da sve to bude na javnoj površini.